Это люди, какие нас опыт. Идемо все. Сад идемо до... Подморнице. До подморнице. Договорите за сутра. Да. Вожню? Сутра вожню. Как мы еще граду. Да. И то все. Это. И что друга речи, это мы... Hvala vam na vašim pregledima. Da. Hvala vam što vam šerajte, lajkajte, što nas preporučujete drugima. Pa vam gledaj, moraj. Pa mi imamo i kvalitetu videa. Tako da vam, eto. I što nam dolaze nove pretplatnici. Da. Eto. Izgleda da smo probili onaj led. I eto. Šećemo se, vidite da smo u crikvenici. Evo malo ćemo pokazati okolo da vidite gdje smo, da ne mislite da muljamo i tako. A čuj, vrijeme je da se i mi malo pokrenemo. Da. Neka će ti reći pa se ja snimaju. Tako da, šta drugo reći, jednostavno uživamo snimajući za vas. Eto, svi koji gledate naš kanal Gordana i Dražen, sami znate o čemu se radi i tako. Eto, jednostavno uživamo u nekim stvarima i šta drugo reći, eto Gordon opet šuti u kadru. Pa kaj da pričam, uživa malo u... Može koji put video biti malo i bez naklapanja i objašnjavanja. Sad bi razmišljala sam da u jednom videu nešto kažem, ono, ali sad bi to bi trebala dobro prvo, na kak bi rekla, naučiti. Da baš se uvijek ne vidi da čitam s mobitela, nego ovak dobro neke stvari. Tako da ima recimo nekog dobro poznavatelja crkvenice, pa da malo ispriča recimo o povijesti, da malo ispriča o tome, da bi nam dobro došlo. Ali dobro, malo da će i to doći sa vremenom. A malo da. No šta, mogli bi navoditi u turističku zajednicu pa pitati imaju li kakvu perspektivu nešto. Baš u samoj crkvenici da malo vidimo povijest i to da malo možemo objasniti. Može. Šta kažeš? Pa može. Na ideju. Da. Pa bilo bi okej, ne bi. Mislim da to ne bi bilo škodljivo malo. Terme selfie. Tam reklamiraš i sve. Da sad radim, da tu nekako tek na večer počne raditi. Da. Zanimljivo da sam izgleda preko dana radio. Pa šta znam. Ovo je baš za 9, da budem sutra sve u jednom. Poslu, polu. Tako, eto ljudi, mi smo upravo došli na jedan dio ribe. Tako je, jedan dio ribe, eto, vidite gdje smo, šta. Tu su čamci vezali. Da, evo možemo malo i to i pokazati da vidite. Preko puta stoje usadili brodovi koji voze izlete. Tako je. Na različita mjesta. Tako je. I prilično mnog. Pa i okej za cijene, znam one koji imaju dosta novca. Pa dobro, nemoj se reći da mi nemamo. Pa imamo, da, ali moramo paziti kako... Pa dobro, gle. Pa možemo nešto. Općenito, gle, općenito. Dobro, sad imamo ovaj sa podvornicom u podvorje. Da. To nam je jedna vrsta izleta. Pa
Pa je. Imamo sad 5 izleta u jednom, pa je. Jednom godišnjem odmoru napraviti. Pa evo, ovo gore. Ovo gore. I tako, eto, malo ćemo snimiti stvari da vidite gdje smo. Eto, mi idemo lagano prema podnu. Nije se lijepo ovo zarasta. Super. Kad bi se počela guliti ova... ova kaj se zagrijepala štali na prst. Dobre. Voda ga je lijepo izgrizla. Ja, bravo. Nekak je lijepo zarasla. Eto, ljudi. Morska voda sve liječi. Tako je. Eto ljudi, mi ćemo probati doći do naše podmornice da govorimo. To je malo naša Pepija. Da. Kako se zove podmornica, baš vam je, ako tamo privezano još je. Mislim da. Pa ćemo je snimiti, juče smo je snimili. Ne, ona je sad u plovbi. Malo vidjet ćemo. Šta drugo reći? Uživamo u šetnji trepenicom. I... nekim stvarima morate više. Prije nisam znao uživati, sad znam uživati. I tako, eto, da ponovimo da su večeras u naše lijepe... ćemo skrenuti naše podmornice. I tako. Je. Eto, mi prilazimo, evo vidjet ćete, tu ćemo ići na veče. Idemo na veče. Vidjet ćete. Tako je. Tako je. Pa ćete vidjeti gdje smo i šta smo. A mi idemo do neke podmornice. Tako, moje goge opet u kadru. Moje goge nema u kadru. Pa dobro, okej. Okay. Uplovljava u... Daj! Hoćete snimit, Gordana? Okej, okay, dobro. Eto ga. Dođi. Pa možete mi reći da... Pa ja ti kažem, ja sam ti rekao da ćeš biti u kadru. Pa dobro, ali nisam te čuo na vrijeme, pa gledam kaj guraš kameru u lice. Tako, evo, šećemo se, približavamo se, ne znam da smijem razgovor snimiti ili ne. Pa ćemo se mi sad ovaj put odjaviti. Znam. I vidit ćemo se u idućim videima. Pozdrav, da pratite nas. Evo nas ljudi, dobrodošli u naš opet novi video. Ovo se zove povratak nazad prema našem apartmanu. Apartmanu zapravo prema Lidlu, jer ćemo odmah u Lidl staviti. Da, ićemo prema Lidlu. I šta drugo reći, eto, mi smo... Evo, mi smo upravo tu na glavnom trgu. Sad prelazimo preko glavnog trga. Eto, bili smo pogledati podmornicu i kapetan ili gazda ili poveć je. Te podmornice malo smo se i načalili i ispričali i malo smo išli pogledati torte otprilike kako bi bile. A ništa, šta drugo reći, eto, mi idem nazad polako i kupimo ovo sve danas kaj bi nam trebalo otprilike. I onda ćemo to odnijeti u naš apartman i malo ćemo napraviti, negdje ćemo se i prigricnuti. Ono čist da imamo nešto da pojedemo i onda bi mogli napraviti neku malu pauzicu i krenuti lagano ako bura ne da puše. Da će onda na more malo, da. Okay. 2 sata na moru, da. Mislim na plaži. Da, malo ono. I onda se okupati, malo se zezati, da. Možda nas snimiti, ali snimili smo to i jučer. Pa ne znam, gledaj, možemo ako ćemo moći te jastukom pogledati stativku malo bolje snimiti to. Vidjet ćemo, kažem, ne znamo ništa, bura već četvrti dan spuše i nemoguća misija je to za napraviti.
ali sve kažem, može dragi Bog nam ustupiti 2-3 sata, pošto je Gordana izlazi iz Zvezde, a ulazi u Zaruke. Eto, izlazimo iz Zvezde i ulazimo u Zaruke, jedan i drugi. I bit ćemo, sad smo se ono sredili jedan i drugi i uživamo bolje nek prije. Da. Ipak su to moje jedne prve zajedničke Zaruke, gdje ćemo Gogi. I tamo. I tako. Eto. Eto ga. Čekaj, ja sam izvrnio. Kaj si ti? Kaj ide? Ne ide. Kak ne daš komačka vodu pit? O, Gogi moja, jesi mi čudna. Jel se napila? Jesam. Dobro. I umjela usput. Kaj si? I umjela, naočala oprava. Super, baš mi je drago. Da, pa je drago. Evo. Idemo. Mi se evo vraćamo, Gordana je popila vode, idemo kroz našu plažu. I to je to. Da. Opet idemo istim putem kojim smo i došli. Da. I onda ćemo malo otići u Lidl da vidimo što ima, ko kupovati što nam treba i eto. Da. Malo ćemo možda i koji video napraviti. Da. To sigurno, da je Lidl čeo snimat. Mislim, ali montirati. Da. Montirati. Ali za Lidl ćemo snimat, ali u Lidl nećemo ništa snimat. Ja. Jer mislim da nećemo smjeti. Da. Isto kao što smo već negdje imali u Zagrebu u Konzumu problema. A. Onda bolje da se ne igramo. Da. I tako, eto. S tim, pa tako ćemo vidjeti. Vidjet ćemo sve i kako i dalje. Tako da ono. Eto. Lijepo je kad nas pratite na našem zajedničkom kanalu. I dobrodošli novi korisnici. Da. Ali za pretplatnice. Jest, plus 6 je sada. Da. I tako. Sad to kanal proknjiži i to sve. Ko zna, možda ćemo imati 1400 pretplatnice. Sad ćemo vidjeti. Da. A čuj, sad korisnice pomalo dolaze, pojačani su videi, kužiš, i onda je ljudima to malo onako zanimljivije, imaju sad malo više materijala, znaš. A kad gledaš da smo mi u roku od 2 dana skupili 38 minuta gledanja videa. Kužiš, to je onda super. Tako da živamo, vidjet ćeš bolje. Jedno stvarno vidjeti, onda kad imaš tako da daj ti studenti prvo vidjeti, pa da se uzašne u mirovinu. Ovaj, onda kad vidiš da imamo celu elektroniku, od interneta, svega. Ja ti u topu ne mogu više. Ko? Papić. Dakle, nema pauze. Ono je. Da. Eto. Dogovorili smo, dogovorili smo. Podmornicu sutra u 10 i... U 10 sati imamo, dolazimo negdje oko 15 do 10 je najkasnije, rekao čovjek. Da. Da dođemo. Onda ćemo imati svoj mir. Onda ćemo napraviti sa jednim, vada s njegovim partnerom u poslu, kratki intervju. Malo će nam čovjek, vada i podmjernici objašnjava šta kako bi.
I dobro. I riješit ćemo. I eto, mi da se nas uvijek snimamo videe i eto, živam. Evo vidite, traga na mene. Crikvenica. Probat ću malo da ovako snimimo. I eto. Ko zna. Sad imamo novih pretplatnika. Bit će i novih, možda će biti i sad i sponzorstava. I sad, znaš, sad za nas najbolje vrijeme dolazi. Da. I onda ćemo vidjeti. Eto, Gordana je jučer kupila jastuk, budete ga vidjeli. Znači, uvidim, jastuk, da. Da, budete za ga vidjeti. Za plažu, zapravo ono i za morac. Da. Ali, pošto danas bura puša, ne znam, jučer smo ga jedva donijeli doma. Da. Eto, budete ga vidjeli, mi ćemo snimiti sve. I morali smo ga staviti u dio za auto. U garažu smo ga stavili, da. Da, eto. Jer ga nismo mogli gore. Da. Po stepenicama, ne znam koliko je to. A da, ćemo vidjeti šta će biti, ćemo li ga moći iznesti uopće. On je napuhan, cijelo vrijeme stoji u garaži napuhan. Tako da, Eto, zahvaljujemo se ovim povodom i gazdarici koja nam sugerira stvarno sve najbolje i najbolje. Eto, kažem, takvi kad bi bili svi prema nama i koji bi ne treba tu sad ne znam koliko puno novaca ili nešto radi da bi čovjek bio na kvaliteti. I to sve, eto, kažem, možda se vidimo i do godine, ali kažem, onda neće biti podmornice, pa će recimo biti možda brod sa izletom i tako, malo po malo ćemo popunjavati. Znači ono kaj smo snimali ove godine, nećemo snimati, imat ćemo. Neće godine, da. Da, znači samo ćemo. A vidjet ćemo, možda se neki dobar izajem znači pokaže, pa odemo. Pa polako ovoga tak skupljamo, mislim skupljamo, hoću reći, dobivamo polako naše a gledaj, može ti stavne ona, mušterije. Znam, ali gledaj, može ti ona sad je vidjela nas, mi smo vidjeli nju, možda nam da veći apartman za manji novac. Kužiš i to, moraš raditi karijeru tako da svi za svima budeš da, super. Da, bude svima jedna. Dobro, mislim. Da. Mislim da je tu nekakav nešto, da vidim što piše tam. Nekakvi dobro. Su ovi gradci krenice, da vidim. Je nešto povijek. Ajde. I kaj piše Gordana? Dobri prijatelji. Nisam samo kao su gradovi prijatelji. I koji su? Albani. 96. grad Verbanija. Od 97. grad Zabog 98. grad Sen bez ovo je nešto mislim da Orljava 2010. i općina Kidričevo 2012. grad Požega 2016. No, eto vidite što nam je. Čekaj nam je Gordana počitala. Kud sad bolizi? Ajde. Dobro, odi u kadar, molim ću te. Dobro. I tako, eto. Vidjeli smo, mi ćemo se isključiti prije nego što dođemo do našeg početnog mjesta i onda ćemo kupiti ono sve kaj bi nam trebalo i kako smo to zamišljali i onda ćemo napraviti neku pauzicu, priprema i tako. Malo se odmorit i da. Onda još krenut kasnije na plažu. Yeah. Možda u međuvremenu dođu i baloni. Pa može bi, da. A u stvari gazdarica ima kruška. Da. Će nam ostaviti balone u da. Apartmanu. I evo.
Eto ne, šta drugo reći? Tako malo da si vidimo, ali ne moramo vidjeti. Hoće i kako će, da neće biti nikog doma. Da. Možete i prije vratiti nam pa ovoga, da, pa i mi dočekamo našu... I tako, eto, svi se igraju u fontanama. Da, eto, bar oni su lijepi će biti, vidjet ćete ih, budemo rekli od kud su, što su, i to je to. Vidjet ćete ih u videu, i šta drugo reći. Da. Eto. Sada imamo sol kupiti, to sam zaboravila zapisati. To mi je sasvim ovo. Da, ako imaš krompire moraš i ulje uzeti. To sam napisala, ulje i ocet za salatu i to, da, sve što treba. Jesam zabrala za sol napisati, to sam se sviđa. Jesi. Sol i papa. Kako ste mogla zaboraviti? Reci. Da. Eto, šta je drugo reći? Samo malo, stani. Šta ćeš sad tu, Ljube? Ja sam pripremila. Tako je. Tako je, mi idemo po plaži. Po plaži idemo. To će po šetnici uz plažu. Tako je. I eto, šta reći drugo. Ićemo popodne na kupanje, ako nam vrijeme dozvoli. I tako. I kažemo, živam uz ovu djevojku tu, bolje nego kad sam bio sa bilo kojom. Stvarno, sad je tu Gordana malo bolje pokazala i nije mi žao. Tako da ono... Eto. Kogi? Tu sam. Ja bi se tu nisi radi kontrolizacu. Ovo pini stara kruga. Da. Kak je zgodno napravljeno. Mogli bi se i ti popet. Ne bi ja, hvala. Da, što? Zato. Zašto ne bi? Ha? Zašto se ne bi mogla ti popet? Pa lijepo se popneš i malo glumiš, guca. Evo nešto. Ovo je čatak, ovo je čatak. Je. Joj, moja goga, moja gogica. Ko bi rekao da bi nam život spojio? Da. Pa eto, kažem, Bog ima svoj način. Ali baš s tobom, ono. A čuj, možda je tako trebalo biti, da se jedno vrijeme prođe, da se praktički izgubimo svaki kontakt, svaki trag jedno od drugome. I onda da onako naletimo jedno na drugo kao što je tak, kao ono što je bilo. Ništa nisam sad rekla što nije bilo, jel tako? Ljubav na prvi pogled. Pa, od prilike. Ljubav na prvi pogled. Da, da. Oni tu Gogi. Da idemo s ove strane da nas auto lakše obilaze. I eto. Ko bi rekao da bi ja i ti prohodali, da bi mi išli u zaruke? A 100% si sanjala o tom. Pa kad sam te, kako ono nisam znala ništa o tebi, gdje si šta si i tako gdje si završio, dok se nisam sreli, nisam uopće iskreno rečeno kako sam sa mnogim izgubila, zapravo skoro sa cijelim svojim razredom i sa svim. Jedino s kim sam ostala iz škole, je Anđelko Petričević i
susjed moj šta je ovaj iz srednje škole. I to ti je tak. Bili i onda sam evo. Dragi Bog ti je rekao, ja ću ti dati jednog dečka, ali tvoj uvjet je da ga čuvaš, maziš, paziš, brineš se o njemu. Da. Eto koga. Eto vidite kako je ona lijepa kad se da sredi. I to je to. Tako da, mi uživamo zajedno. I šta reći drugo. Eto, mi se polako približavamo našem odredištu. Da. I tako lijepo će nam biti sutra u podmornici. Eto, ja Gordan to sve prije znam, ja sam bio u podmornici, znam kak dolje izgleda, tako da meni to nije novost, ali znam da će Gordan to biti velika, velika novost. I to će biti ono, znam za nju, tako da ono. Nisam te pitao Gordana, ti možeš hvatiti nogu ispod noge, ispred noge. Noge ispred noge, da. Dobro. Jel to ćeš morat koristit na podmornici? Tako da. Eto, mi se približavamo lagano, moja Gordana. Vidite da je opet vukuća počela vući po gasu. I tako. A vi nas nastavite pratiti, danas je 10. 8. Danas je Sveti Lovro, kao što ste mnogi vidjeli. Da. Izašao je video. I eto. Zaroke će vjerojatno izaći i... Danas ćemo ih montirati. Da. Tako da ono. Ne vjerojatno, nego sigurno, jer to je danas... To je da. Jedan dan pa nema smisla da dani za izlaze. Tako. Biće lijepo organiziran nam večericam. Biće, imat ćemo... Pa vidjet ćemo sve za muziku, možemo... Ako nađemo crnovinčekom. Da. Ako ne može i bijelom. Može, da. I tako. Mi uživamo, evo ga, mi smo, kako kažu, stili do našeg odredišta, lagno, i uživamo jedan u drugome, vide i izlaze na našem kanalu, podsjetite na naš kanal, i šta drugo reći, evo. Moramo biti, svi smo mi na ovom svijetu gosti, i moramo biti jedan drugome potpore. Ne biti zli ljudi, nego potpore jedan drugima, jer će nam tako lakše tako život. Tako da širite ljubav. Tako je. Volite se, poštujte se. Tako je. I to je i sve. To je to. Makni se Gordana strana, ako nam persirao traga. Ajde majko, treba. Tako, sad ću se ja probat dođi do Gordane. I to je to. Eto. Mogli bi si jedan dan palačinke napraviti, ali tako, to bez brašna. Pa dobro, možemo pogledat sve. Pogledat ćemo sve, sve opcije, tako da ono. Vidjet ćemo sve znači. Eto. Dobro, radimo palačinke, to smo radili već kad. Ma da. A to nećemo snimati. Odi sad tu čekaj. Eto, ljudi Gordana ispred mene. Tako da. Ne mislite vidjeti kakav je kolona tamo. Odi Gordana s ovoj strani. Ah, čuj, ljudi se bune.
ljudi se bune tak da ono. Evo vidim ja nogu mi se reći. Šta je ovo? Tamo na vratima na hodinu. Ja vidim ga i ja, ali ne mogu gore ući. Da su to neznanci koji voze. O majka Isuse. Ajde, koliko idemo iza ovoga? Ljudeki, mi se odjavljamo. Mi se odjavljamo ili nešto gužvanac, a mene počeo voziti. Ajde, vidimo se, pozdrav.